I krene, i krenuo mi neku prodaju, izađe nam jedna tura dobra, 10 loših. A šta bi prijatelji misle da vi sa sirovinama malo manipulišete? Isti, da, to je bilo interesantno. Daj, nemoj, kaže, prošla tura ti je bila super, što izbacuješ kao meso, stavljaš samo kukuruz, ne stavljam čoveče, a ja uvek isto, stvarno. Koja bi budala bio da nešto falšim i znam da ću da dobijem loše, jer sam ja kinulo kučka, znam da uzmeš jedno i više nikad nećeš da kupiš. Ja ne mogu da im objasnim da ništa ne mogu, nego da se trudim. Ekstruder zez. Posle 15-20 godina ja saznam da recimo za ekstruder Amerikanci koji se smatraju najboljim proizvođačem, kažu ekstruder je crna rupa, vi znate šta ste stavili, ali ne znate šta ćete da dobijete.